Hai, di gol, gol. Ai, dico, io gli premio e mai cui. Ed è shoot via dopo. Dai, Lucicci, Lucicci, dai. S-a adus până am trecut de sandie, adică. Pěti minut.
Ne, dobre, ne, dobre, sad napravim kontru, jebote. Jebem ti mater. Koji je to promašaj bio? Mogu da verujem. Druga strana. Iza! Iza! Pitam šta radi. Ina, aj se sa Filipom dole. Fića igra. Ajde Filip, ajde sa tvoje. Evo ga. Tu jebem joj majku. Dobro, stisli. Pa samo da daju gol. Samo da daju gol. Pa šta je bilo? Pa izveo korner. Ovo bi je vratio nazad. Osmić. Da, da.
je otišao naprijed. Ajde, bude. Idi sa... Tu je, bej, mio. Treba da da pas. Pa njegov igrač ga sapleo bre, šta vam je jebot? Njih dvojca se među sobom sapleli, ajde ne serte više jebot. Pa njihova dva igrača sapleli među sobom jebot, jebot. Daj bre više jebot. Aj Filipe, idi bre sam, idi daj gol. Jaka, jaka. Treba još da ide. Da prođe uopšte. Ne može da prođe. Ajde, mlađo sad. Sad treba da vezu. Ajde mlađe, ajde mlađe. Nemoj da ih čekaj.
daj loptu, daj. Faul ništa je, a faul ništa je. Šta je bilo ništa, lopta čista, ajde u pičku. Pogledaj. Ajde bre, smiri se malo, desetka bre, jebote. Da, da. Evo je Stepi pojas. Ne bre, jas. Ajde malo, ajde mlađe. Dobro, dobro, dobro je. Do! Tako je. Ba. Ne treba, ja mislim da ne treba. Levo krilo. Ajmo još jače se! Mi se bili malo povuk. 1-1. E, da, da. Ajde, ćao. Levo krilo ništa nije uradio na utakmici, ali ništa. Ovo je levo krilo ništa na utakmici nije uradio, ništa nije mogao. Nije, pokušavao je. Pa pokušavao, nije mogao. Thank you.
Pipnula, pipnula Filipa. Pipnula, pipnula ga po nozi. Kako šta svira? Faul je bi ga, šta svira? Faul. Svira. Čudan ima kontrol, kako ti kažeš. Hvala. Dobro, ali nikome. Hvala Bogu da si svira nešto. Dobio izradio ga je, ja je ga.
Ajde sad, ajde sad, kontroj. Druga strana, druga strana! Pa daj bre, idi u pičku, lepu materinu više, jebote, Bog te jebo. Daj bre, ubaci necu umjesto ovoga bre, jebo. Bravo mlađe, bravo mlađe. Ništa. Ajde, Max. Ajde, Max. Šta bre namerna majke ti gada? Jesi ti lud jebote? I gleda ti mama rukom namerno pička, ti materina. Thank you.
I ovaj mu dodade loptu. Dale mu dodade loptu. Dale mu dodade loptu. Šta je sudija ovo? Vuče dres, jebote. Tu je, joj majku, joj, joj. Ubio je na toj strani. Dođite se, Stefi, pričaj! Ajde, Beli! Niska. Ne može, vode, vi to ne možete. Pomozite mu. Pa ne, ne.
šta da ga tira. Sađi, Borki, odmah, tako je. Koliko je to? Koliko je? 10 do 7? Ne. Ovdje je 50. To jebem. Pa traje utakmica. Uzmi žutu kesu. Aha. Ajde, ćao, ćao. Thank you.
Haydi lan son!